Selo Zarožje, 1725. godina. Te godine je leto bilo nemilosrdno. Suše su uništavale useve, reke presušile, vodenice su prestale sa radom zbog nedostatka vode koje ih pokreću. Proizvodnja brašna je potpuno stala i polako je nastupila glad u selu. Nisu znali šta dalje činiti. Uveče su se meštani okupili da razmotre cijelu situaciju i da vide šta im je činiti. Bilo je raznih predloga. Neka od njih su bila da na konjima voze pšenicu u susedno selo, koje je na nekih 20 km od Zarožja. Većina njih se nije složila i krenula je rasprava i svađa. Zar vi mislite da konji mogu izdržati 20 km bez vode? A ni sami nismo sigurni da li tamo nije reka presušila. Zar da rizikujemo živote naših konja? Bravo zboriš, starče. Šta ako je presušila i njihova reka? Nije nam sigurno otići tamo, a ne uraditi ništa. Moramo što pre pronaći neko rešenje. Deca će nam skapati od gladi. Šta predlaže, starče? Ipak si ti najstariji i najmudriji u selu. Tvoje iskustvo će nam značiti. Ipak si ti doživeo mnogo ovakvih suša. I živ si, znači da ipak ima rešenja. Starac ga je gledao, ali nekako uplašeno i odsutno. Kao da se uplašio nečega. Polako i tiho je progovorio. Ima jedna vodenica. Verovatno je sada i urasla u korov, jer posljednjih 100 godina ona nije u funkciji. U stvari, jeste u funkciji, ali niko ne želi tamo da ide. Zašto? Čega se plašite? O čemu se radi? Vi znate da je meni sin umro pre 20 godina i znate da je pronađen mrtav u vodenici. Da, znamo za to. Priča se da su ga zadavili kurjaci. Ima nešto što vi mladi ne znate. Kada sam bio vaših godina, voleo sam jednu devojku koja se zvala Marija. Ludo sam bio zaljubljen u nju, ali nisam bio jedini. U nju je bio zaljubljen i seoski stočar. Zvao se Sava. Jednog dana u selu održavalo se takmičenje u povlačenju konopca, gde se celo selo skupilo da pokaže svoju snagu. Bio sam jak kao bik. Bio sam nepobediv u to vreme. Dobio sam izazov od Save. Ko pobedi, njemu devojka. Krenuli smo da vučemo, nisam znao koliko je Sava u stvari bio jak. Jedva sam ga pobedio. Iako je bio pijan, imao je ogromnu snagu. Pošto je izgubio, rekao mi je da sam varao i potegao nož na mene. Moji prijatelji su skočili kako bi me zaštitili od Save. Krenuli su da ga tuku tako žestoko. Ubili su ga na licu mesta, a telo je bačeno i zakopano u jarugu ispod stene. Tačnije, između stene i reke gde se nalazi vodenica. Pobogu, starče, zašto nam priča sve ovo? Kakve veze ima Sava? Kakve veze ima Sava i ta stara vodenica? Ima, dete moje, ima. Ko je god prenoćio u toj vodenici, ujutru bi ga pronašli mrtvog i iščupanog krkljana. Pustite starca. Zar ne vidite da je prlupo? Priča bajke da nas zaplaši. Neka bude tako. Neka bude kako vi kažete. Neka bude tako. Starac je ustao i krenuo ka svojoj kući.
ostali su i dalje razgovarali o jedinoj alternativi, o vodenici u Jaruzi. Janko je rekao da će on prvi da prenoći u vodenici i da ujutru dođe neko da ga zameni. Svanulo je jutro. Janko se uputio ka vodenici, noseći na ramenima dva džaka pšenice. Sišao je u jarugu i otvorio vrata vodenice. Škripanje vrata je odjekivalo desetinama metra od vodenice, zato što se ona nalazi u uvali. Možeš čuti sebe kako dišeš od tog groznog eha koji proizvodi uvala. Smrklo se. Janko je vodom ugasio vatru i legao je da odspava malo. Posle ponoći probudilo ga je škripanje vrata, a vodenični kamen je odjednom prestao da se okreće. Zavladala je tišina. Mogao je da čuje samo svoje srce kako kuca, kao da će iskočiti iz grudi. Pokušao je da ustane, ali osjetio je takav teret na sebi. U tom mraku je osjetio samo kako mu neko diše pored svog uveta. Sledio se od straha i odjednom se začuo užasan krik i istog momenta Jankovo krkljanje, zato što se davio u sobstvenoj krvi jer je ostao bez grkljana. Ujutru je došao strahinja da ga odmeni, ali imao je šta i da vidi. Janko je ležao u lokvi krvi, sav oderan i pocepan i rasporenog vrata. Strahinja je vrišteći istrčao i obavestio celo selo Janku. Dosta njih je odmah pokrenulo temu o kurjacima, a onda je strahinja progovorio. Recite mi jedno, zar kurjaci ostavljaju otiske ljudskih stopala po vodenici? Zar ga kurjaci ne bi pojeli ako su ga već, kao što vi kažete, oni i zadavili? Ne pričajte gluposti, znam šta sam video. Video sam otiske bosih stopala. Nisu Jankova, on je na svojim imao opanke. Zar ne shvatate da je to ono što je ubilo i Gradimirovog sina? Ili vi mislite da su to i dalje kurjaci i da je Gradimir pričao bajke za malu decu, jel to mislite? I ja mu verujem i moramo ga pronaći i pozvati popa. Otišli su po starca Gradimira, zamolili ga da krene sa njima pošto su mu ispričali šta se noćas dogodilo Janku. Starec je sa sobom poveo konja pastuva, znao je da će im trebati kako bi pronašli Savin grob. Jer pastuv će se ukopati ako pronađe grob, ali mora biti čistokrvan pastuv. Spremajući se i čekajući noć, u selu se čuje vrištanje i plač. Žene trče i pričaju kako su noćas pet osoba nestale. Posle sat vremena pronađene su mrtve pored jaruge, rasporenog grkljana, pocepane i odarene. Meštani su shvatili ozbiljnost situacije i morali su da krenu kako bi što pre pronašli grob i otkopali ga. Sišli su do jaruge i pop je rekao da moramo sačekati konja da pronađe grob. U momentu konj se ukopao u mesto i postao jako nervozan i uplašen. Pogledali su i shvatili da konj upravo stavio svoja kopita na Savin grob. Oglasio se starac. Kada otkopate grob, morate brzo da reagujete. Nemate mnogo vremena. Ako zakasnite malo, bit ćemo svi mrtvi za manje od minuta, pošto otvorimo kovčeg. Otkopali su grob i otvorili sanduk. Sanduk je bio truo i raspadao se, ali Sava, kao da je sahranjen tek juče, izgledao je kao da je živ, kao da spava. Usta su mu bila krvava.
krvarilo je iz usta, iz nosa, a nokti na rukama kao medveda. Pop je počeo da čita molitvu, kolac je bio spreman za probadanje. Pošto su ga proboli kolcem, začeo se užasan krik na par stotina metara u šumi. To je bio Sava. To je njegova duša koja je lutala šumom i tražila žrtve. Svi znamo da je Sava Savanović najpoznatiji srpski vampir i da zato postoje svetski zapisi o ekshumaciji njegovog groba i da je proboden glogovim kolcem. Zapitajte se, da li sada ne verujete u vampire ili vam je ova istinita priča ipak promenila mišljenje? Ukoliko vam se svidio ovaj video i ova priča, zapratite i lajkujte. I pišite mi koju biste priču hteli da čujete. Veliki pozdrav!